Pričamo sada o jednoj sasvim neobičnoj izložbi. Tu su nam profesori i studenti fakulteta. Izvolite. E da, sutra se otvara izložba pod nazivom Prvi svetski rat. Tu je i autor, da kažem tako, izložbe, Svetlana. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Gde je sutra izložba? Samo uzmite mikrofon, molim vas. Sutra u 19 sati otvara se izložba Prvi svetski rat u porodičnim albumima. U pitanju je izložba studenata Univerziteta Metropolitan. Ideja je zapravo bila predstavljanje porodičnih kolekcija vezanih za Prvi svetski rat, memorabilija i artefakata učesnika Prvog svetskog rata iz porodica studenata Univerziteta Metropolitan, ali i privatnih kolekcija beogradskih porodica. Pored vas je Milena Đoković. Milena, imate popularno prezime, je li to nešto govori? Pa, priča i fotografija koju sam izdvojila iz porodičnog albuma upravo govori o rođenom bratu mog pradede Vukašina, Novaku Đokoviću. Novak Đoković. Tako je. Čekaj da objasnimo, o kom Novaku Đokoviću se radi? Teniseru ili... Ne, to... Evo vidimo fotografiju, to je on, jel? Tako je, pa... To je pradeda, tako, pradeda Novakova, tako? Tako je, pradeda Novaka Đokovića. Ali pljuneti Đoković, evo, pogledaj. Dosta fizičke sličnosti, ali i postoji mogućnost da je Novak upravo dobio ime po njemu, ali to ne mogu da kažem sa sigurnošću. A pradeda je sa 17 godina otišao u Ameriku, ali je dva puta dolazio kao skadarski i solunski dobrovoljac, upravo brodom iz Amerike, o kome svedoči dokument koji će se naći takođe na izložbi. I... Svetlana, nisu samo fotografije te koje čine izložbu Prvi svetski rat? Pa jeste, upravo je to bila ideja, da se ukaže na značaj privatnih kolekcija, na tih malih privatnih takozvanih muzeja koji su činili istoriju naših porodica, naših porodičnih heroja i heroina, koji su očuvani u fundusima porodica studenata Univerziteta Metropolitan. Šta je ovo sada što pa ovde vidimo jedne veoma zanimljive fotografije koje svedoče zapravo o Danici Milosavljević. Ovde se nalazi i njen unuk Stefan Livada. Ko je to? To je ovaj. Ona je bila naš čuveni arhitekta. E, ova fotografija pokazuje Veselina Čajkanovića i njegov sanduk koji je očuvan u porodici. Veselin Čajkanović je akademik između dva svetska rata, a u Prvom svetskom ratu je učestvovao kao oficir srpske vojske. Boravio je u Bizerti i veoma je važno to da je nakon Drugog svetskog rata bio uklonjen sa fakulteta i još uvek nije rehabilitovan. Njegove fotografije svedoče zapravo koliko je on kao patriota zapravo bio važan u Prvom svetskom ratu, njegovo učešće na različitim teritorijama poput Bizerte. Tu ima jedan film koji prati ovo, a autor filma je iza vas. On će sam da se predstavi, a ćemo malo se snađemo. Evo, zovem se Dimitrije. Meni je drago da znanje sa fakulteta možemo da iskoristimo u obeležavanju ovako bitnog jubileja, kao što je Prvi svetski rat, stogodišnjica. Mi vidimo sad insert iz tog filma, ti si radio filma, taj film. Kako je tvoje iskustvo? Pa zajedno sa kolegama smo radili i učestvovali smo u pripremanju izložbe u vidu animacije, ilustracije, kataloga. I da kažemo da je to jedna interaktivna izložba. Da ne objašnjavamo mnogo, važno je da se sutra nađete gde? Dođite u Galeriju Progres u 19 sati, izložbu će otvoriti akademik Dragoljub Živojinović, kao i rektor Univerziteta Metropolitan Dragan Domazet. Važno je reći da je izložbu podržalo Ministarstvo kulture, kao i gradska opština Stari grad. I najbolje sutra da dođu i da pogledaju sami. Hvala vam puno.